Pratite serijal Naše mlade nade i naš gost je Nemanja Grujičić, student elektrotehničkog fakulteta, koji, pored toga, ima još oblasti koje ga interesuju, o tome ćemo saznati, naravno, na kontu njegove priče. Hoću samo da nam se predstaviš na početku, neke elementarne stvari koje se tiču. Dobar dan, moje ime je Nemanja Grujičić, imam 19 godina. Završio sam Valjevsku gimnaziju, odeljenje učenika obdarenih za matematiku i sada sam student prve godine elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. I živim trenutno na relaciji Beograd-Valjevo, za kasnije ostaje da se vidi. Dakle, još jedan matematičar. Moram priznati da ja kao društvenjak, mi smo uvek imali kao neki otpor prema matematičarima i obrnuto. Zašto baš matematika? Pa pre svega zbog toga što je ona osnova za tehničke nauke koje mene zapravo primarno zanimaju. U stvari, matematika je jezik kojim se one opisuju i ona je u stvari neophodna osnova za njih. I dosta je lakše učiti matematiku u mlađim godinama nego u kasnijim danima doučavati. To je negde razlog zbog čega sam se opredelio za taj smer i da posvetim deo svog vremena učeći tu disciplinu. Kad si rekao tehničke nauke, šta je to konkretno što te interesuje kada su pitanje? Konkretno, dakle, elektrotehnika, zato sam upisao elektrotehnički fakultet. Za kasnije ćemo videti koja od oblasti same elektrotehnike, budući da je ona poprilično široka. Jednostavno ostaje vremena za razmišljanje i za sagledavanje situacije u budućnosti. Znači u ovom trenutku nemaš nešto što pikiraš, što bi se rekao? U ovom trenutku nemam neku sada baš naročitu predstavu o tome šta ću tačno raditi i tako dalje, ali imam neki širi izbor oblasti kojima bih mogao da se bavim u budućnosti. Kada neko ide na fakultet ili nam sugerišu sa strane, pa dobro, čime će da se baviš posle? Šta to znači? Čime bi mogao da se baviš u životu? Pre svega, cilj mi je u stvari da kada se bavim elektrotehnikom, pre svega u nekoj od kompanija, sada vidjet ćemo da li će to biti u inostranstvu ili u Srbiji, ja bih iskreno voleo u Srbiji, ali sve zavisi od toga šta će naredne godine doneti, ali u principu još uvek ostaje vremena da kada se istraži šta je to što se traži i šta je ono što ja mogu da ponudim. Mi sada nalazimo, nažalost, u situaciji kada je krenula ova korona, koja će očigledno još dosta dugo biti sa nama, ali ova prva godina je jako specifična. Kako je organizovana nastava na tvom fakultetu? Na mom fakultetu, budući da prva godina je ista za sve studente kojih ima otprilike 600, predavanje i vežbe nisu očigledno mogle da se održavaju uživo, te su prešli na online sistem nastave. Preko koristeći portale za elektronsko učenje i slično. Naravno, kao i sve, to ima svojih mane i prednosti. Očigledna mana je nedostatak stvarno kontakta sa kolegama, sa asistentima, profesorima, ali ima i svoje prednosti u tome da jednostavno ljudi imaju više vremena da se posvete tome. Nema gubljenja vremena u onim prozaičnim stvarima, transporta do fakulteta i nazad i tako dalje. Pa dobro, treba jednostavno biti praktičan, je li tako? Kako se tebi čini? Je li ti odgovara? Jesi se snašao? U principu snašao sam se. Naše je da se prilagodim u situaciji. Ja na nju svakako ne mogu da utičem, pa je onda mnogo lakše da se njoj prilagođam. Da li si već dao neki ispit ili kakva je situacija sa tim? Posle koliko meseci su prvi ispiti kod vas? Kod nas su sve redovno što se ispitnog roka tiče u januaru. Dao sam u januaru sve ispite, tako da mi je sada februar ostao za odmor i za planiranje narednog semestra. I slično. Odmor? Ideš negde na odmor ili? Biću Valjevo, u principu. To će mi biti odmor, ali... Kod kuće, je li tako? Kod kuće je najbolje, što bi se rekao. Sem elektrotehnike, šta te još zanima? Sem elektrotehnike i prirodnih nauka koje prate, zanima me takođe i književnost i humanističke oblasti, odnosno jezici. Tu sam takođe od ranog doba pokazivao interesovanje i u tome sam već jedan duži niz godina, dakle, u tim oblastima, tako da, u principu, svakako je jedan dobar način da se ispuni slobodno vreme i dobar način da se unapređujem i na tom planu. Zaboravio sam da pitam jednu stvar. Vraćamo se na matematiku. Da li si možda učestvovao u nekim takmičenjima u srednjoj školi? Da, i tokom osnovne i tokom srednje škole matematika i fizika.
iz fizike sam osvajao nagrade koja mi je kasnije i oslobodila polaganje prijemnog na Elektrotehnički fakultet, što je bilo zaista od prilične važnosti za mene, tako da imam iskustvo i po tom pitanju i zato mi ispiti nisu teško pali upravo zbog iskustava sa takmičenja gdje se radi, dakle ti testovi slično više od 3-4 sata, tako da sam i tu mogao da se prilagodim ispitnoj situaciji. Možeš samo da nam pomeneš koje su takmičenja bile? Su bila u Srbiji ili možda van? U Srbiji, da, državna takmičenja. Iz fizike sam imao 3 državne nagrade u toku svog srednjoškolskog školovanja, tako da to je otprilike to po tom pitanju. Mora da si bio sjajan, čim si oslobođen prijemnog? Pa, bio sam skroman, nego čisto nam kaži, zanimljivo je da... Pa, u principu bio sam uspešan, to postoji jedna lepa tradicija na našim fakultetima, da se studenti koji su osvajali nagrade na državnom nivou oslobađaju polaganja prijemnog za taj predmet, tako da je u stvari to još jedan motiv više srednjoškolcima da učestvuju na takmičenjima i proširuju svoje znanje jednostavno da bi sebe rasteretili u tom periodu kada većina njihovih vršnjaka jednostavno ne zna šta da radi od obaveza koje su se odjednom nagomilali. Odlično, svaka čast i zasluženo, apsolutno moram priznati. Da se vratimo sad na književnost, tj. Na jezike. Jezici? Jezici, engleski, nemački. Planiram dakle da u budućnosti, u stvari u bliskoj budućnosti počnem da učim i ruski jezik, zato što je on takođe bitan u struci u kojoj se ja bavim, pre svega zbog literature, jer ipak Rusi već godinama u određenim oblastima drže taj primat, tako da u svakom slučaju vreme investirano u učenje jezika svakako nije potrošeno vreme, tako da... Ne samo to, nego uvek je velika prednost ako u originalu možeš da pratiš, bilo da je u pitanju knjiga ili neke radi ili bilo što sliče. U svrhe komunikacije takođe, budući da u posljednje vreme jednostavno mnogi poslovi zahtevaju znanje jezika. Pre svega znanje engleskog jezika, ali i znanje drugih jezika je poprilično bitno, budući da, na primjer, Nemci, Francuzi i tako dalje u svojim kompanijama više cene ljude koji znaju njihov jezik, koji su u stanju da komuniciraju sa centralom u odnosu na one koji poznaju samo engleski jezik, koji je negde u današnje vreme materni svima koji za sebe kažu da su visoko obrazovani i sl. Da, posebno Francuzi i Nemci, oni insistiraju na tome, to je neka vrsta, ajde kažemo, nacionalizma, ali u nekom pozitivnom smislu reči, tako da je jako lepo znati i nemački pored ostalog. A koji si jezik učio u školi? Učio sam engleski i nemački u osnovnoj školi. A znači od starta ga imaš? Da, a u srednjoj engleski, budući da na našem smeru postoji mogućnost izučavanja jednog jezika, odnosno u našem slučaju engleskog. Dobro. A kad je književnost u pitanju, šta te onako najviše zanima, šta voliš tu? Pa što se tiče književnosti, pišem ove prošle godine, 2020. mi je objavljena prva knjiga u izdanju Valjevske gimnazije upravo. Takođe, provodim vreme i čitajući, jer bez čitanja nema ni pisanja. Takođe, tu mi je pomoglo u stvari jezici, književnost i tehnika su mi u stvari međusobno su pomagali jedni druge, budući da sam upravo proširivo znanje jezika kroz književnost, a također sam proširivo znanje književnosti kroz čitanje na drugim jezicima i naravno ovo što mi je trebalo u tehnici sam također saznao preko jezika, tako da sam i tu našao način. Rekao si da si objavio knjigu, o čemu se radi? Zbirka pesama, sada u izdanju Valjevske gimnazije prva knjiga, tako da vidjet ćemo što se budućnosti u tom pogledu tiče, kako će se da se izorganizuje i slično. Je li ima neki naziv knjiga ili samo zbirka pesama? Ima, Kolonija se. Kako? Kolonija se zove. Kolonija? Da, to je. Pa koji je onako vuče na liriku, na o čemu se radi? Vuče na sve pomalo, u principu. To je takav zbirka u kojoj sam stavio radove iz više tih nekih mojih perioda i slično. Tako da ima, poprilično je razuđena i u tematskom, i u stilskom, i u svakom drugom smislu. Koje pesnike posebno ceniš? Moguće su uticali i na tebe? Pa, pre svega, dakle, trudim se da se ne vezujem za pesnike, već da se pre svega vezujem za konkretne tvorevine. Jer uopšte problem u književnosti jeste i u drugim nekim oblastima, da se na kontu imena dobijaju i druge pohvale. Tako da, na primjer,
što se tiče nekih književnika, sem njihovih vrhunskih dela, često antologijama i tako dalje, završe dela koje nisu tako visoko kvaliteta, ali zbog velikog imena koji iza njih stoji su bila ubačena tu. Tako da pre svega se trudim da kada gledam kvalitet tih radova koje čitam, a ne koja su ih i mene pisala, jer meni je lakše u tom smislu. Vidi, nismo se dogovarali o tome, ali možda postoji mogućnost da nam sad izrecituješ neku tvoju pesmu? Pravo da vam kažem, ne postoji. Pre svega iz razloga što nijednu ne znam na pamet, tako da... Doduše, i kad bih trknuo do biblioteke da uzme knjigu, ne bi se baš naročito slavno završilo. Što? Pa pre svega zbog toga, jedno je bavljanje pisanjem, drugo je bavljanje recitovanjem. Naravno, postoje ljudi koji odlično rade jedno i drugo, ali meni recitovanje svakako ide u dosta lošije od pisanja. Mogu si meni doneći, mogu sam ja da izrecitujem, ali nema veze. Nije bitno, zaboravio sam ti kažem da poneseš knjigu, nisam ni znao, ali dobro. Bitno da ona postoji negde, je li tako? Tako je. Pa dobro, Nemanja, vrlo zanimljivo, ti takođe imaš širok dijapazon interesovanja. Te možda zanima neki sport ili nešto po tom pitanju? Po tom pitanju trenutno ne, doduše u principu svakako je dobro imati neku vrstu rekreacije i tako dalje, ventila, uslovno rečeno, ali nemam neka sada preterana interesovanja, pratim neke sportove, naravno, kao i mnogi ljudi moje generacije, ali sad nekih ambicija po tom pitanju svakako niti sam imao, niti... Misli čisto rekreativno u tom smislu? Je pravno nešto da se baviš nekim rekreativnom sportom? Ničim ozbiljno, zaista. Mislim, ni rekreativno, u principu ništa naročito. Dobro. Evo, čuli se još jednog gosta u okviru emisije Naše mlade nade. To je bio Nemanja Grujičić, student elektrotehnike, koji takođe voli i neke druge oblasti života. Želimo ti puno sreće u narednom periodu, pa ćemo se, ko zna, možda vidjeti u nekom narednom periodu sa nekim novim vestima koje se tiču tebe i tvog posla. Hvala vam puno. Puno sreće u životu.